Ćo, kako vam je voda danas? Danas ćemo igrati Age of History 2. Kao što vidite, ja ću naravno da igram kao Srbija. Mislim, to je to. Tako da krećem s igrom, ali moram nešto da objasnim. Ja negde planiram, neću Jugoslaviju, ali moramo negde da osvojimo, na primer, šlupam, kako se zove bre, barem da osvojimo ceo Balkan. Tako da, krećemo mi sa Srbijom i eto, krećemo. Za danas moramo da osvojimo Crnu Goru, Kosovo, mislim, nažalost, to nije država, ali ipak moramo da osvojimo, mislim, šta ja znam. Kada se osvaja se, jel tako? Tako je. Znači, prvo malo da obučimo stanovnika od para koji imamo, malo taksiramo ovde, bre, da im porez zadajemo Srbima, robu smanjimo, dovoljno istraživanja, ajde, ostavit ću investiciju, istraživanja, stavit ću negde 5%, lupam, ali, ma nije onako stotinjak hiljada, mislim kao, evo barem, evo negde 4% ili 2%, nije bitno, vojska 20%, ovo je 11, 2, 15, 20%, dobro. Sad dalje ove pojene tehnologije, ja sam budalo u ovome, ali eto, stavit ću malo istraživanje, troškove ekonomizacije, održavanje vojske, onda prihod od poreza, rast ekonomije i jebi ga, nisam stavio ništa za rast populacije, ali me boli jaje. Znači prvo ovde negde obučimo ovde vojsku, to vojnici moji mali, ovde ćemo isto obučimo vojske. Iskreno, sad da vidimo sa kim smo u dobrim odnosima, znači negde sa Kosovom smo kao u dobrim odnosima, sa Crnom Gorom 0, sa Bosnom 6, sa Hrvatskom ajde da poboljšamo odnose, ali gledajte, ja ću negde napravim Srpsko carstvo i znači meni ipak treba jedan deo Hrvatske, ali nema veze, ali meni treba znači Kosovo, ovo ono, Crna Gora, znači prvo osvojamo ovo i onda u sledećoj epizodi idemo na Bosnu, pa na Albaniju, pa na Makedoniju, pa na Bugarsku. Znači evo, mi smo, brate mili, u dobrim, da kažem, odnosima sa svim ostalima. Negde sa Mađarima lupam, šta ja znam. Čini se, ki smo mi u dobrim odnosima? Sa Nemcima, brate mili, smo u dobrim odnosima. Brate mili, oni su u 3 pičke materine, mi smo njima u dobrim odnosima. Koji kurac, brate, dobrim odnosima. Evo sa Gruzinima, lele, brate mili, kakva je ovo igrica. Evo, sa Rusima smo -9. Sa Hrvatima smo kao dobri, sad smo i sa Albancima, dobro sa Albancima, to sam očekivao. Sa Grcima, dobro sa Grcima, to sam očekivao, ali sa Grcima -10, I sa kao Bugarima, oni, šta je bre ovo, oni kao da nas vole, a mi, koji je ovo? Ne znam, znači ovi vole, čekaj sada, da im da li još nekog volim osim Njemaca. Vidi ti ovo sa, sad njim volimo kao Amerikance, koji kurac. Evo, volimo i se sa Čadom. Brate mili, ovo je neko sranje napravio, neko, majke mi, ovo nešto, oni hollywoodski film su mogli da naprave, brate mili. Sada dosta zajebancije, krećemo u Znači sada mi smo osvojili takozvanu državu, Kosovo, ne znam sada koliko je takozvana država više, zašto je Vučić, brate mili, ne znam kakav deal je imao više sa ovim, sa Kurtijem, brate mili, imaju neki dealove, nevjerovatno. Znači sad dalje idemo, šalji ovo, brate, ka Novom Pazaru, ovo, lagano. Sada moram da isplaniram, znači, sledeći boj idemo preko Bosne. Sada nisam samo siguran da li je bolje Bosnu da napadnem ili Crnu Goru. U stvari, ja mogu da napadnem sada Bosnu, kada ima ovo mali broj, ovde obučim, brate, stanovnike, napravim ovde Bosnu, znači evo, Bosna,
Bosno, pazi se Bosno. Znači evo ovako, ovo nabuđim. Evo, svakom ovom po 1000. Znači po 1000 na svakom. Evo ovdje 1000, možda negdje 1500, mislim, na svakom, svaki slučaj. Evo ovdje 2000, glavna linija, ovdje 1900 i ovdje negdje nabuđimo negdje do 500. Ma boli me briga, nekad nabuđit ću sve. Sada, brate Milic, Bosanci moji dragi, nažalost... Uništili su nam 62 civila, 123, ratni umor 0.11, pokrajine sve su ubili 177 civila i sve ovo dobro. Ovo, znači mogu za sada samo ovo. Pa dobro, mislim, okej, mislim, pa ajde, mislim kao Tuzla, to jest ovdje je Tuzla kao glavni grad, mislim, šta ja znam, mislim, je ga Poljak pravio igricu, mislim, neću da se žali na Poljaka, ali ipak, brate Poljče, moraš da ti bude ono bolje da napraviš. E sada, gde sam ja otišao? Znači, kako za sada, tokom cele vesti sveta, svuda je mirno. Osim, brati mili, vidi u Aziji mirno, pa to je ono, čuđujuće, dobro Etiopija, odmah može da se napravi Etiopsko carstvo, ništa ovdje ne napade, ovo je za sada kao sve čisto. Dar je onako 27. potez za sve čisto. Pa šta rade ovi bre? Pa napadaju ovi bre, niko ne napada, vidi bre ovo. E sada dalje, kao što sam i obećao, znači idemo na Crnu Goru, šalji ovdje, momče dragi, šalji ovdje vojsku. Nažalost idemo na našu braću Crnogorce, ali tako je kako, mislim, nažalost. Evo ovdje da simulujemo još ovu ovdje Raju, dobro Raju, a simulovat ćemo vas u ovdje, brate mili, stavimo 8000 ljudi, ovdje, brate mili, 1000 ljudi. Ne, što sam ja sad uradio? Dobro. Ne znam da li je ovo dobro, ne znam da li nije dobro, mislim da vam kažem, ne znam. A mogu ovdje, dobro, 326 za 1630, ovdje 326 za 1230, dobro. Znači ovdje otprilike treba nam ovdje barem 1000-arka, to je 1500 negde, da napadamo. Koliko ljudi umrlo od kuge? Smrti 78.000. Lele, u Prištini. Znači u Prištini umrlo puno ljudi. Crna Gora, Priština, lele. Sad ćeš više da se probije. Daj onda napadam. A boli me briga bre, šta je bre ova tuberkuloza, brate mili, to je neko sranjce. Evo ga, osvojili. Sada moramo ove stabilnost, ma bre, nemamo para, kako nemamo para bre? A, trebaju nam diplomatski poeni ovi glupavi. Sad ćemo ovo, osvojimo sve. Lagano. Evo, sve smo osvojili ovdje. Znači, ovo je sad sve naše. E, sada imamo dovoljno diplomatskih poena, imamo dovoljno sve, ma sve bre ovo, osim Milovi. Dalje, sada, dobro. Sada mi i oni se mrzimo. I za kraj, sad ćemo mi malo da, ma nećemo bre da se milovim, da malo gradimo farme.
šta ja znam, da gradimo malo farmu po Beogradu, neke radionice, evo biblioteku, još jednu farmu, još ovo, i eto, to je to. Znači, ukratko, evo, za sada smo osvojili, koliko posto, sad ću da im formira i Srpsko carstvo. Znači, za sada osvojili smo, kažem, 62%, ne, nije populacioni broj, šta je bre lupam. Znači, ukratko, osvojili smo, evo, Hrvatsku, dobro, treba nam jedan deo Rumunije, mali deo Rumunije, jedna pokrajina, 2 pokrajine iz Hrvatske, iz Bosne nam treba još 3 pokrajine, Makedoniju još 4, Albaniju celu, Makedoniju celu. Znači sada moram samo da isplaniram nešto, znači, evo, Albanci su se malo prokručili, to ću samo da kažem. Sada samo moram da izaberem, znači, na Makedoniju mogu sa 2 ove, ali onda udaram ovako, a ovako bi udarao sa 3 strane, pa... Ajde čisto eto, kao da osvojim još Makedoniju za ovaj krajnji video. Da vam kažem, evo, ako vam se svidio do sada video, obavezno ostavite like i subscribe. To je bilo veoma poželjno, mislim, bio bi veoma zahvalan, naravno, da mi to uradite. Mislim da mi udelite like i subscribe, mislim, slobodno, kako god hoćete. E, sad ćemo da napadamo Makedonce, mraću E sada, znači, uzimamo sve. E, taman ću sada, kada sam završio negde, znači, ukratko, sada hoću da se razbijem sve ove bosančerose moje drage. Bosančerosi moji dragi, nažalost, morat ću da vas osvojim, mislim, nažalost, ne znam da li je to nažalost za vas, za mene nažalost. E vidite, sad imam 31.000 dinara. Čega? Para, dinara, ma boli me briga, imam 31.000 dinara. Znači 31.000 dinara, znači ja mogu sa 20, šta je ovo? Čekaj vidim, šta je ovo? Su ovo pare, šta je ovo? Imam 14.000 dinara, evra, ne znam šta je to. I meni, znači meni 2000 ljudi mi košta 14.000, lele, ali su skupi, mamicu im njihovu. Znači, ukratko, sada šaljem ovo ovde, šaljem ove ljude u Čačak. Čačani moji, borite se za slavu ovih malih majmuna. Sad ćemo ovde u Tuzli da obučimo puno ljudi, znači ovde ovako. Znači ovde još negde 200-tinjak ljudi. Sada mislim da je dovoljno. Ovako ćemo negde. U sapni čisto eto. E sada napadamo, idemo na napadamo. Znači još... Znači ukratko, sada smo sa 5000 vojnika uspeli da osvojimo Banja Luku, Kazin i Mostar. Dobro. Izašli smo na more, sad ćemo malo da asimilujemo kao dobri ljudi. Evo za kraj, mislim, 67. potez, a ne znam da li... Mislim, evo, zato što toliko imam puno, da kažem, imam toliko puno baš vojnika, da vidim koliko ovi imaju vojnika, da vidim to. Veliki mi front, to mi je malo sranje. Da vidim koliko bi ja mogao sa ljudi. Samo sekund, momčadio, znači ukratko 5000, ma ajde podelit ću ovde, stavit ću ovde negde po 2000, ovde ću da obučim, brate mili, 400 ljudi, dovoljno bre 400 ljudi, evo, ovde još Somić, ovde ovako nešto, obučem ovde, znači ovde da obučem
još da mi se nabije ovo. Evo, 100. potez, ja došao do 100. poteza i eto, sad ću vam ja ovde, eto ga. Sad ćemo napadnemo još i Albaniju. Evo ga, znači ukratko osvojili smo Albance, znači Albanci su naši, a dobro, možda kao ovaj tamo dobro, ne znam, neću da pitam, ne znam kako je, znači još da ovo asimilujemo, evo, i evo ga, rast populacije. Tako da ljudi, ako vam se svidio ovaj video, evo da sačuvamo igru pre toga. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ostavite like, share i subscribe za ovu veliku Srbiju. Tako da, poz.